Za nas u Pirotu je saradnja sa Ministarstvom kulture veoma važna i dugogodišnja i plodonosna. Evo ovde iza nas je i institucija Arhiv koji je upravo sa Ministarstvom kulture tamo negde 2006. godine sagrađen, a u međuvremenu zaista imamo dosta dobru podršku Ministarstva kulture. Sve naše medijske kuće na konkursima Ministarstva kulture dobijaju neku podršku, sve naše institucije kulture kao što je Dom kulture, pozorišta, biblioteka takođe iz godine u godinu na konkursima Ministarstva kulture dobiju podršku, pa i neke nevladine organizacije. Pored toga, naravno, i mi kao lokalna samouprava sarađujemo sa Ministarstvom na raznim projektima. Gospođa Maja je rekla da je sada za nas veoma interesantan projekat Grad u fokusu, gde upravo želimo da, kao što je ova mala scena, zajednički uradimo malu scenu i obogatimo ne samo kulturni sadržaj, nego omogućimo i mladim ljudima koji se školuju u gimnaziji i zavodu vizualnog sadržaja da imaju gde da svoje radionice sprovode. A pored toga razgovarali smo i mnogim drugim stvarima, o tome da Ćilim konačno dođe na UNESCO-vu listu zaštite kao nematerijalno kulturno nasleđe, o muzejima koji Pirot želi da osnuje, kao što je muzej Ćilima i muzej sporta, o uređenju tvrđave, o sajmovima koje mi imamo, kao što je sajam prelovne kovasice, trenutno je sajam knjiga, kao što znate ovde. Dakle, mnogo toga ima što Pirot želi da ponudi svojim građanima i okolini iz oblasti kulture, o pirotskom kulturnom letu, o međunarodnom folk festivalu, jer za nas je kultura veoma važna. Ako želimo da budemo grad u pravom smislu te reči i da mlade ljude ostavimo da živimo u Pirotu, moramo da im ponudimo i kulturni sadržaj.